Izlaženje pozorišna predstava. Mi ćemo vam predstaviti pozorišni projekat Izlaženje. Ja sam Milica Stefanović, glumica i producentkinja projekta. Dobar dan svima, ja sam Marina Četković, dramski pisac i dramaturškinja ovog projekta. Predstava Izlaženje je predstava za mlade, dakle bavi se mladima u Srbiji, kao i mnogi projekti o kojima je ovde bilo reči. Ali hajde da za trenutak pogledamo gde su ti mladi dok mi o njima govorimo. Ja uporno izlazim. Zato što nema šta pametnije da se radi pod broj 1. Napiše i sve je super. Poslednji trzaj mladosti. Gomila slobodnog vremena i nemanja love. Ljudi izlaze da bi išli u lov. Ja kao da ne postojim kad ne izlazim. I onda odemo kući neispunjenih očekivanja. Ovo su odgovori mladih koji smo pitali zašto izlaze. Žao nam je što niste mogli da čujete njihove autentične glasove zbog snimka. Oni se ne snalaze u društvu, društvo im ne nudi previše, ne učestvuju previše u kulturnom sadržaju, zapravo najviše učestvuju u kulturi izlaženja. Naprimer ja sam između svoje 16. i 26. godine izlazila svakog vikenda, nekad i dva puta nedeljno. Znači to je 18 sati puta 52 nedelje u godini puta 10 godina, 7468 sati klabinga. Ozbiljna karijera. Ali zvanična statistika govori da 70% mladih skoro nikada ne ide u pozorište. Zanimljivo je da isti procenat mladih kaže da redovno posećuju noćne klubove. Oni pozorište smatraju deplasiranim i potpuno zastarelom formom koja sa njima ne komunicira. Zato smo osnovali predstavu koja se dešava u klabingu. Sama radnja predstava se dešava u noćnom klubu. Na taj način želimo da sa našom ciljnom grupom komuniciramo direktno, jezikom koji je njima vrlo poznat. Želimo da ne pozorišnoj generaciji približimo pozorišno iskustvo. Predstava će se igrati u Dragstoru, vikendom pre DJ nastupa. Predstava nastaje po našoj dramatizaciji romana Izlaženje mlade nagrađivane spisateljice Barbi Marković. Roman kod nas nikada nije dramatizovan, iako je nagrađivan u Nemačkoj i Austriji. Ona nas vrlo savremenim jezikom u ovom romanu vodi kroz noćni život tri mlade devojke. To je svet izlazaka van kojih ništa ne postoji, u kojima one pokušavaju da se ostvare. A sada zavirimo u njihov svet. U svakom trenutku možemo da odemo predaleko u izlaženju. Bojana se, kaže Milica, zasitila na samom vrhuncu klubske karijere. Ja ne vjerujem da će se Bojana ikad pomeriti od TV-a. Čitav životni proces izlaženja je proces pogoršavanja u kome se stalno, a to je najužasnija zakonitost, sve pogoršava. U svakom trenutku možemo da odemo predaleko u izlaženju, jednostavno odemo predaleko i skenjamo se. Likovi romana Izlaženje beže iz stvarnog sveta u svet noćnih klubova u kojima se odvija sve, njihovo odrastanje, socijalizacija, ljubav, ali i razočarenje. Prosto izlazi ne uspeve da odgovore na sve njihove potrebe i baš zato one kreću da preispituju svoju širu društvenu stvarnost. A to je cilj koji želimo da postignemo ovom predstavom. Želimo da nateramo mlade da se kritički osvrnu na njihovu svakodnevicu. Oni se kritički osvrću na svoju svakodnevicu, ali se njihovi glasovi uglavnom čuju samo na društvenim mrežama. Zato ćemo mi ove glasove, mislimo da je važno da oni izađu iz virtualnog konteksta i zato će se svako izvođenje će počinjati pesmom sastavljenom od njihovih komentara na svoju stvarnost, primedbi koje imaju. Tako je. Jedan od mehanizama kojima želimo da privučemo publiku su otvorene probe. U jednom trenutku otvorit ćemo proces za posetioce. Tako će oni moći da slobodno kritikuju ono što mi radimo. Takođe bismo organizovali tribinu, pisanje za mlade, gde bi se mladi susreli sa autorima sadržaja za mlade i otvorio bi se dijalog o temama koje su relevantne za mlade. I to bih organizovali u saradnji sa Sitežom organizacijom koja se bavi promocijom stvaralaštva za mlade. Takođe bi išli na turneju po drugim klubovima u Beogradu i širom Srbije. Zbog toga predstavi mišljenje da bude vrlo mobilna. U promociji ponovo koristimo društvene mreže, ali koristimo i uticajne DJ-eve, twitteraše, mlade influencere. Što se tiče financija, podržani smo od strane Ministarstva kulture, ali u nedovoljnoj meri za produkciju. Potrebne su nam sredstva, prema tome, za produkciju koje podrazumevaju kupovinu jednog dela opreme, tehničke opreme. To su bubice, mikrofoni i deo rasvete. Nismo same, ovo je ostatak našeg tima. To su umetnici iz različitih kategorija, sve nas povezuje tema koja nas se tiče. I sami znamo koliko je nama nedostajao sadržaj koji direktno komunicira sa nama i koji je nama važan. Zbog toga se bavimo pozorištem za mlade i zbog toga radimo razvoj publike.